Dnevni horoskop za 9. jula 2023. Ovan, nema potrebe da se žuri. Dan će ispasti sasvim dobro ako ne požurite stvari, pokušajte odmah da postignete sve svoje ciljeve. Moguće je da će biti korisno odložiti planirane slučajeve kako bi se fokusirali na rešavanje problema koji su se pojavili sasvim nedavno. Druga polovina dana će vas oduševiti prijatnim sastancima. Biće prilike da komunicirate sa ljudima o kojima ste mnogo čuli. Brzo ćete naći zajednički jezik i skoro odmah steći prijatelje. Možda romantična atrakcija. Malo je verovatno da će se novi odnosi brzo razviti, ali će dati puno pozitivnih emocija. Posao. Nemojte biti tvrdoglavi i ambiciozni danas, posebno za predstavu. Osim toga, dan je nepovoljan za pojedinačne poduhvate u karijeri. Čak i ako vam se čini da ste puni aktivnosti i entuzijazma, to će biti lažni znak. Možda ćete u kasnim popodnevnim satima doživjeti slom izazvan stresom proteklog dana. Zato danas ne bi trebalo da prisustujete bučnim kolektivnim događajima i preuzimate gomilu obaveza. Zdravlje. Trebalo bi da pokušate da posjetite zubara danas. Iako ovo može biti rutinski pregled, on će pomoći u sprečavanju rizika od ozbiljnih problema u budućnosti. Danas je pogodno i za svojevrsno čišćenje organizma. Zbog toga možete odbiti obilnu večeru, zamenjujući je salatom od povrća ili voća. Ljubav. Ovaj dan podržava povećanu senzualnost u ovnu, ali joj ne daje uvek slobodan izlaz. Opšta emocionalna pozadina danas može biti neujednačena, verovatne su promjene raspoloženja i čudne neočekivane želje. Tajni strahovi vezani za budućnost nisu isključeni. Nije najbolji trenutak za lagano flertovanje. Bik. Dan će biti vedar i bogat događajima, njegovi događaji će vas sigurno prijatno iznenaditi. Može se dogoditi nešto potpuno neočekivano. To će uticati na vaše planove, moći ćete da radite ono što vas posebno zanima, a dosadne rutinske stvari mirno odložite za kasnije. Potencijalni novčani prihodi. Malo je verovatno da će biti značajni, ali će vam i dalje omogućiti neplanirane kupovine, ugoditi voljenima i organizovati neku vrstu porodičnih događaja. Pokušajte da ne planirate ništa posebno zamorno za veče. Najverovatnije, u ovom trenutku ćete željeti da vratite snagu. Posao. Generalno, dobar dan u smislu posla i karijere. Nadležni će vas ceniti, a kolege će saslušati vaše mišljenje. Postoji šansa da dobijete novu poziciju koja će doneti zadovoljstvo. Nezaposlenim organima danas je dobra šansa da nađete posao iz snova. Glavno pravilo je aktivnosti uporna potraga za željenim poslom. Zdravlje. Danas bi trebalo da budete pažljiviji sa predmetima za piercing. Nepažnjom možete dobiti ranu koja će nakon slučajne infekcije zarastati dugo i sa komplikacijama. Druga polovina dana je pogodna za bavljenje nekim pasivnim sportovima. Nemojte davati povećanu fizičku aktivnost telu pre spavanja. U suprotnom, kasnije će biti teško zaspati. Ljubav. Bik će do noći morati da zadrži fokus svoje pažnje na okolini i raspoloženju partnera. To će im pomoći da se pravilno ponašaju u interakciji sa njim, na primjer, da se vrate u prošlost, ako postanu nepotrebno nametljivi ili da se uzdrže od još jedne zajedljive primjedbe u njegovom obraćanju. Blizanci. Ne brinite ako stvari ne idu onako kako ste očekivali i ako imate više posla nego što mislite. Sigurno ćete se nositi sa svim poteškoćama ako ostanete mirni i ne žurite sa jednog zadatka na drugi. Neke stvari se jednostavno mogu odložiti za kasnije, vaša intuicija će vam tačno reći šta je to. Uticaj pozitivnih trendova će se vremenom povećavati. Druga polovina dana obradovat će prijatna iznenađenja i dobre vesti. Pogodan je za putovanje koja će dati puno živih emocija. Posao. Vaš šef ili kolege sa posla će vam se verovatno obratiti za pomoć. Generalno, dan se može nazvati pozitivnim. Ako treba da iskoristite srećnu priliku, onda neka vrhunac aktivnosti padne u prvoj polovini dana. Zdravlje. Došao je dan kada konačno možete prošetati do neke teretane ili fitness sale i kupiti pretplatu za mjesec dana unapred.
Ovo će vam omogućiti da ponovo ne odlažete bavljanje sportom u udaljenoj kutiji, a onda ćete uskoro moći ne samo da smršate, već i da ojačate srčani mišić. I zaista joj je potrebna podrška i obuka jer je rizik od srčanog udara veći nego ikad. Ljubav. Blizanci danas ne bi trebalo da računaju na laganu emotivnu pozadinu i nesmetano sprovođenje romantičnih planova. Čak i uz najuspešniji razvoj događaja, dan nosi deo neprijatnosti, obećava manje tehničke i domaće komplikacije. Može iznenaditi vašu ili tuđu seksualnost. Rak. Dan teško da je završen bez iznenađenja. Najverovatnije, planovi koje ste ranije izgradili će morati da budu napušteni. Ovo će zadovoljiti jer ćete imati priliku da sprovedete ono što je davno zamišljeno. Ako se pojave poteškoće, nećete ostati sami sa njima, u blizini će biti ljudi na koje se možete osloniti. Biće prilike da naučite nešto korisno, da dobijete važne informacije pre drugih. Obratit ćete pažnju na ono što drugi nisu primetili, a to će vam omogućiti da izbegnete greške, a također ne činite dela zbog kojih biste se kasnije kajali. Posao. Dobar dan za poslovna partnerstva. Možda ćete zaključiti obostrano koristan sporazum. Biće veoma aktivan rad sa predstavnicima horoskopskog znaka koji rade u uslužnom sektoru. Ako treba da rešite neko pravno pitanje, onda je sve u vašim rukama. Danas ćete možda sresti poznate ljude koji će vam pružiti dobru pomoć. Zdravlje. Danas ne bi trebalo da eksperimentišete sa svojim izgledom. Bolje je ostaviti sve kako je za sada. U suprotnom, morat ćete da se kajete zbog onoga što ste uradili. Ako i dalje želite da napravite neke promjene u svom izgledu, onda je najbolje da poradite na slici. Danas možete intuitivno da izaberete savršenu sliku za sebe. Ljubav. Danas zvezde savjetuju rakove da mentalno ocrtaju magični krug oko svoje ljubavi, čije granice razdvajaju područje slobode od područja zabranjenog. Unutar ovog kruga oni su slobodni da ostvare svaki hir koji mašta kaže, voljena osoba će ih sigurno podeliti i ohrabriti. Lav. Važno je dobro započeti dan, jutro će u velikoj meri odrediti kako će se događaj i dalje razvijati. Podesite na miran način, pokušajte da se ne svađate ni sa kim, fokusirajte se na pronalaženje kompromisa. Kasnije ćete se više puta pohvaliti što niste pravili probleme sebi i drugima. Popodne je odlično vreme da preuzmete inicijativu u ličnim odnosima, kao što je traženje sastanka sa nekim ko vam se već dugo sviđa. A možete se pomiriti i sa onima sa kojima ste bili u svađi, bit će mnogo lakše nego što se činilo ranije. Posao. Vlasti i kolege neće ceniti vašu preteranu aktivnost, pa bi trebalo da usporite. Predstavnici znaka, čija je profesija vezana za ekonomiju i financije, trebalo bi da budu pažljiviji pri računanju. Zdravlje. Nema boljeg vremena za gubitak težine. Stoga, danas možete ili da počnete da se pridržavate dijete ili samo da sebi organizujete neki dan posta. A s obzirom na to da će pankreas danas dati blagi kvar, idealna dijeta će biti kuvana helja i pileća prsa. Istovremeno, previše aktivna aktivnost mora biti napuštena. Planinarenje je danas najbolje opterećenje. Ljubav. Danas su glavne potrebe zaljubljenih lavova međusobno razumevanje, iskrenost i osjećaj sigurnosti. Ako situacija to ne može dati, bolje je otkazati datum, moguće je da će vam to izazvati potpuno drugačija osjećanja koja ste očekivali, a u tome neće biti nikakve lične krivice. Devica. Odličan dan za povezivanje sa prijateljima i drugim istomišljenicima. Delite ideje, razgovarajte o planovima, sanjajte zajedno, sve ovo će biti inspirativno i korisno. Sve što se tiče prikupljanja i analize informacija bit će lako dato. Bilo da treba da smislite teško pitanje ili da učite za ispit, uradite to danas. Dan obećava korisna poznanstva devicama, koje su sada fokusirane na razvoj karijere ili sopstveni biznis. Biće prilike za komunikaciju u neformalnom okruženju sa ljudima čije će iskustvo svakako dobro doći. Posao. Danas ne treba očekivati savršen razvoj događaja. Čak i uobičajene okolnosti bit će u senci manjih nevolja i nesporazuma. Ne možete ništa unapred predvideti jer će se nešto pojaviti na putu.
Početak dana ostaće upamćen po povoljnoj atmosferi u ekipi. Zdravlje. Danas možete dobro protresti svoje telo. Ovo može biti potpuno odbijanje da jedete i pijete puno vode tokom dana ili pojačano vežbanje. Najbolja opcija bi bila timska igra, košarka ili fudbal. U ovom slučaju morate biti oprezni sa vatrom jer je rizik od opekotina veoma visok. A kraj dana se može kombinovati sa bilo kojim tretmanom vode. Ljubav. Danas zvezde savjetuju devicama da ne propuštaju sastanak, a ako je to iz nekog razloga nemoguće, onda održavajte emocionalno bogat daljinski kontakt sa voljenom osobom. Najbolji izbor za sastanak je okruženje sa dozom intimnosti, pogodno za prijatne razgovore i razumevanje bez reči. Vaga. Dan definitivno nije pogodan za donošenje važnih odluka. Lako je zamisliti želje, pogrešno proceniti situaciju, zbuniti se. Pored toga, drugi vas mogu nesvesno zavesti, tako da svaku informaciju treba posebno pažljivo proveriti. Ali dan će biti povoljan za aktivnosti na otvorenom, izlete. Promjena pejzaža će inspirisati mnoge vage, pomoći predstavnicima znaka da se podese na pozitivan način. Veče će vas zadovoljiti srećnom slučajnošću ili neočekivanim prijatnim iznenađenjem. Posao. U poslovnoj saradnji budite oprezni, nisu isključene avanturističke situacije, do veće štete. Ali intuicija vas danas neće izneveriti. Ako ljudi sa kojima poslujete ne ulivaju poverenje, napravite korak unazad. Zdravlje. Ako ste dugo planirali da odete na važnu operaciju ili korekciju figure, onda to možete učiniti danas. Sve će proći dobro, a period rehabilitacije će biti lak i bez komplikacija. A danas možete posjetiti frizera i pokušati da uradite nešto sasvim novo. Svaki eksperiment sa izgledom bit će prilično uspešan. Ljubav. Zvezde podsjećaju vagu da danas emotivna pozadina nije idealna i da je bolje da odložite romantične događaje za sutra. Ovih dana i samu vagu i njihove partnere mogu da zahvate natečene sumnje ili sumnje, a nepredvidljivi razvoj događaja sprečit će realizaciju zajedničkog plana. Škorpija. Danas će vam biti lako da osvojite simpatije novog poznanika ili da ugodite nekome ko iz nekog razloga ranije nije slutio kakva ste divna osoba. Lepo je što ne morate previše da se trudite, samo budite svoji, ponašajte se opušteno i odustanite od lažne skromnosti. Početak prijateljstava ili romantičnih veza je sasvim verovatan, a nisu isključene ni veoma primamljive poslovne ponude. Ono što škorpionima danas možda nedostaje je mir i smirenost. Oštro reagujete na sitnice, možete uzeti k srcu ono što u drugom trenutku ne biste primetili. Glavna stvar je da se ne uronite u iskustva glavom. Ometajte se zanimljivim stvarima, sigurno će se naći. Posao. Držite svoje poslove pod kontrolom. Ne delegirajte svoja ovlašćenja nikome, jer svoj posao radite bolje i bolje od drugih. Ako imate kreativnu profesiju ili je vaša aktivnost povezana sa slobodnim radnim rasporedom, očekujte veliki javni uspeh. Zdravlje. Obavezno danas nađite malo vremena da uradite ultrazvučni pregled unutrašnjih organa. Ovo se posebno odnosi na želudac i jetru. Ovi organi su u stanju da u svakom trenutku mogu otkazati. A da se to ne bi dogodilo, bolje je posjetiti doktora danas. A uveče obavezno dogovorite aromaterapiju. Ljubav. Škorpije se ovog dana lako nađu sa partnerom na istom duhovnom i senzualnom talasu. Ne ometaju ih ni tuđi hirovi ni sopstvene greške. Jedina stvar koja može da ohladi međusobni žar je preterana asertivnost, pa je važno poštovati granice koje je partner postavio u dobroj nameri. Strelac. Pre nego što planirate neke važne stvari za ovaj dan, razmislite da li zaista želite da ih uradite. Biće lako biti uspješan u onome što vas zaista zanima i inspiriše. Ali čim se za nešto prihvatiš bez mnogo entuzijazma, nastaju poteškoće. Rešenje najdosadnijih zadataka može se poveriti starim poznanicima, oni će dobro obaviti posao. Biće teško izbeći gužu. Ona će posebno nervirati strelce, koji su nameravali da reše neka ozbiljna pitanja, morat će da se pozabave nečim što se čini glupošću. Pokušajte da ne pokvarite raspoloženje sebi ili drugima. Ovo će biti dovoljno da dan bude uspešan. Posao.
početak dana je pogodan za nove izglede, napredovanje u karijeri. Doći će povoljno vreme za one koji rade na daljinu. Nezaposleni strelci imaju sve šanse da nađu posao koji im se sviđa. Zdravlje. Današnji dan je samo stvoren da se malo razmazite. Priuštite sebi opuštajuću masažu ili jednostavno uzmite tretman lepote. Takav odnos prema sopstvenom telu neće proći nezapaženo. Izgled će se promeniti, a unutrašnje sile će se pojaviti toliko da želite da pomerate planine. Ali u isto vreme izbegavajte emocionalne izlive, nervni sistem je već u velikoj meri oslabljen. Ljubav. Zvezde poručuju strelcu da danas nije najbolji dan za lagani flert ili vedar romantičan izlazak. Ako želite da komunikaciju sa voljenom osobom pretvorite u praznik i vatromet, trebalo bi da izaberete neko drugo vreme, ovog dana će raspoloženje biti zasjenjeno nečim ili će vas okolnosti iznevjeriti. Jarac. Opustite se, danas će vam biti posebno korisno. Odložite nezanimljive stvari, pokušajte da ne razmišljate o tome šta vas uznemirava, tražite priliku da ugodite sebi i drugima. Vaš odnos sa voljenim osobama može se primetno promeniti na bolje. Lako će se naći zajednički jezik, moći će se brzo dogovoriti oko nekih zajedničkih poslova i planova. Dan je dobar za kreativne aktivnosti. Dobrih ideja neće nedostajati, od vaših talenata sigurno će biti koristi. Neki jarčevi će neočekivano pronaći istomišljenike i sprijateljiti se sa njima. Posao. Danas će vam biti potrebna komunikacija i to bez obzira da li je u timu ili u krugu bliskih ljudi. Za vas će biti važno da vas čuju i razumeju. Tek uveče ćete se malo smiriti i početi da cenite trenutke mira odričući se mnogih stvari. Imaćete tendenciju da budete nedosledni i upečatljivi. A ako se preopterećujete na poslu, možete potkopati svoje zdravlje. Zdravlje. Danas će najbolji postupci nege biti oni koji će biti povezani sa vodom. Također bi trebalo da obezbedite sebi obilan režim pića danas. Vi to ne primećujete, ali vaše telo već počinje da pati od dehidracije, što potvrđuje i suva koža. I obratite više pažnje na svoju ishranu. Izbegavajte svu slanu hranu. Ljubav. Na današnji dan, jarčevi se mogu pokazati kao mizantropi, ali to ne utiče na njihovu potrebu da komuniciraju sa voljenom osobom, već se potajno nadaju da će on ili ona podeliti njihovo raspoloženje. Može ih privući datum na neobičnom i pomalo sumornom mestu, slika u gotičkom stilu i odgovarajuća pratnja. Vodolija. Dan će zadovoljiti. Ujutru ćete shvatiti da ste sposobni za mnogo i nećete pogrešiti. Bolje je početi sa najvažnijim i najtežim stvarima, brzo ćete se nositi sa njima, a istovremeno naučiti šta će vam uskoro biti od koristi. U ovom trenutku možete praviti planove. Brzo ćete ih oživeti, nova poznanstva će vam pomoći u tome. Verovatni su gotovinski računi, povoljne kupovine i poslovi. Neki vodolije će dobiti na poklon upravo ono o čemu su dugo sanjali. U drugom poluvremenu bit će prilike da razgovarate sa osobom koja vam je zaista nedostajala. Posao. Danas ne očekujte idealan razvoj događaja u radnim procesima, dan će imati dvojak karakter. Čak i vaši neočekivani hirovi mogu postati velika prepreka za sprovođenje nekog važnog pitanja. Zbog svog neznanja, rasejanosti i nepažnje, lako možete pogrešiti. Budite oprezni i pokušajte da ne krenete na pogrešan put. Zdravlje. Danas možete sebi priuštiti skoro svaku fizičku aktivnost. I najviše od svega u ovom slučaju, trčanje je pogodno. I danas, zvezde preporučuju posetu oftalmologu, jer zamor očiju signalizira smanjenje vida. Ljubav. Danas vodolije možda nisu previše optimistične. Njihov ozbiljan ili tvrdoglav stav može ostaviti pogrešan utisak na objekat simpatije, stvarajući iluziju hladnoće ili nezadovoljstva. Ako vas voljena osoba ne poznaje kao svoj džep, preporučljivo je da odložite sastanak. Ribe. Povoljan dan za komunikaciju, bit će vam lako da razumete druge, da pogodite šta je u duši čak i najtajnovitijih ljudi. Možete preuzeti inicijativu, napraviti korak ka nekome ko vas odavno voli. Neke ribe će dobiti predloge o kojima su dugo potajno sanjali. Sjajne ideje će se pojaviti.
Istina, teško da će ih biti moguće odmah realizovati, okolnosti za to još nisu najpovoljnije. Ali malo kasnije ćete se sigurno vratiti ovim idejama. Uveče će biti prilike da se pomogne nekome bliskom, da se podrži osoba koja se nađe u teškoj situaciji. Posao, imat ćete previše posla, ali ćete se sigurno snaći jer shvatate da sve mora da se uradi na vreme. Što više, verujete da prvo treba da se uradi najteži posao. Ovog dana moći ćete da se pokažete kao odlučan i odgovoran radnik, a zahvaljujući svojoj istrajnosti, savladat ćete mnoge prepreke. Zdravlje. Današnji dan je savršen za protezu ili samo posjetu zubaru. Stoga, ako uspete da pobegnete, ne propustite ovu priliku. E, danas će se ispostaviti stvari za one koji žele da izvrše promjene u svom izgledu, pa makar one bile i drastične. Svaki eksperiment će biti krunisan uspehom. Ljubav. Danas će ribe uživati u romantičnom sastanku, ako od njega ne očekuju previše i unapred cene granicu mogućnosti. Ne bi trebalo da gradite previše opsežne planove za ovaj dan koji zahtevaju slobodu improvizacije, na primjer, spontano putovanje do voljene osobe u drugom gradu.